Dobrodošli, u ovom videu ćete vidjeti kako pravimo unutrašnje pregradne zidove. Neće ih biti puno, pošto želimo da ostavimo čitavu kolibu da bude, koliko god može bude otvoreno. Pravimo zidove za kupatilo i za našu kao ostavu ili za garderobu. Sve smo izmerili kako treba i sad pojačavamo ove stubove. Moja supruga naravno voli sve da drži čisto, tako da ne smemo ni nastaviti ako se ne počisti pod prvo. Sad nastavljamo, pošto nismo imali dovoljno dugačke gredice, moramo da ih nastavljamo, da napravimo jedan veliki zid. Vidite, po dve štafne stavljam zajedno, zavrćem ih zajedno da drže i onda i treći idemo na vrh. Što više, to bolje naravno. Ipak treba biti sigurno, imat ćemo klizeća vrata. Naš pas je tu, bez nje se ništa, baš ništa ne može. Evo vidite, sad ovdje merimo i sečemo da idemo dalje, pošto moramo stavljati pregradnje. Malo me testera zeza, ali sve je to ok. Ovaj smo posao odradili u jednom danu, nije uopšte bio veliki posao, ali nema puno zidova. Supruga je pomagala i radila isto koliko i ja. Stvarno je neverovatno. Moram reći da bez nje ne znam kako bi. Ako ništa, samo nekad da mi neko stane na tu dasku, da mi ne pada, i to mnogo znači. I da skloni psa od nas, pošto ne može živ ostati od nje. Evo vidjeli ste kako smo to sad sklopili, spojili i sad idemo dalje. Sad ćemo da ih ređamo i da postavljamo ove donje štafe, jer to je sve jedan veliki zid. Kucalo se, Boga mi, čitav dan, i ja i ona. Nije nam smetalo, nekako malo smo se makli od sunca, ali sad imamo krov. Vidjeli ste kako smo krov podigli prošli put, u stvari juče od ovog videa. Evo pogledajte, sada nastavljamo sa pregradnim, s ovim gredicama koje će držati zid. Ovaj otvor će biti za vrata, pošto ćemo imati posebno vrate za kupatilo i posebno za tu našu ostavu. Sve se to mora dobro pričvrstiti pre nego što se podigne. Da iskoristim ovaj moment, ako vam nije problem da vas zamolim, da podelite naš video, da nas zapratite. Puno nam znači, a vas ne košta ništa. Ili što bi moj prijatelj jedan rekao, kad gleda video i neće ljudi da zaprate, neće ti prst otpasti ako pritisneš to dugme. Naravno, ja ne želim to vama da kažem. Ja želim da se zahvalim na svim komentarima i lepim rečima i na svemu što nam pružate i podržavate nas da nastavljamo dalje. Evo sad vidite, ovdje zavrćemo ovaj donji deo, pošto se sve mora dobro čvrstiti pre nego što se podigne na zid. Imali smo jedan mali problem, to će doći malo kasnije, vidjet ćete. Malo sam previše premerio, da kažem, pa je bilo malo i problema. Evo sad ovdje merim gornji deo vrata koji će biti pripisan. Supruga je rešila da ona završi taj posao dok ja nešto drugo radim. Da vam iskreno kažem, davno je bilo, više se i ne sjećam šta sam ja u tom momentu radio. Sunce je bilo odlično, ali nekako te zaslepi koliko je bilo jako taj dan. Nije bilo vruće, ali je baš bilo jako sunčano, bez jednog malog oblačka na nebu. Pa si ja se malo igramo, zanimamo se dok ona završava ovaj deo. Evo sad vidite, postavljamo taj gornji deo rama koji će da drži vrata, koji će da nosi ta vrata. Vrata će isto biti pravljeno od drveta, naravno, sve je od drveta, kako smo želeli. Evo sad mi ona pomaže da to zavrnem, da se to sve poravnja. Jer je jako bitno da bude sve ravno, jer će preko ovoga ići daska, pa će ići staklena vuna, u stvari iće stiropor, staklena vuna unutra, pa stiropor tanki koji će da drži staklenu vunu da ne ispada napolje i preko toga daska, i s jedne i s druge strane. Tako da ako ove daske, gredice koje sad postavljamo nisu ravne, bio bi veliki problem da se sve to uklopi. Bilo je, mogu vam reći, posla i ovaj dan, ali stvarno nije bio problem. Evo sad ćete vidjeti kako podižemo ovaj zid. Odmah ćemo ga gurnuti do kraja gdje treba da bude. Sad ćemo najuriti, naravno. Malo ovo sve izgleda klimavo i labavo, ali verujte mi, sve će se ovo pričvrstiti jako dobro i za patos i za plafon. Evo sad onaj pregradni zid smo već napravili, nisam teo da snimam sve jednu dašicu koju kuckamo. Sad se dogovaramo s koje strane treba da uđemo, pošto smo zid pravili da bude malo nakrivo, ona gornja gredica, zato što je pad 30 cm od početka do kraja kuće.
E to je onaj deo što sam rekao, smo se malo zeznuli. Nismo dovoljni pad napravili pa smo morali ukucavati, nakucavati, što je nije problem u stvari da vam kažem, jer drži mnogo bolje. Jedan put kad smo ga postavili, zavrnuli smo to za patos i za plafon i to više nigde ne ide. Kroz ovaj zid će prolaziti i naše cevi za vodu, za kupatilo. Pošto će kupatilo biti u tom ćošku gde moja supruga sad stoji. Evo vidite, sad ona nabija to dole, pa ću morati ja pucamo, udaramo, a bit će to dobro. Više sam, ja mislim, vremena potrošio na ovom ovdje, ravnjujući ovo i da bude sve u vinku i da bude sve na, što bi rekli, po laser vagi, nego što smo ga napravili. Taj zid je brzo išao, stvarno, bez greške. Recite mi, on se sviđa ovaj video, šta mislite? Da li biste vi ovako pravili neke pregledne zidove? Da li biste vi možda koristili gipsane ploče? Mi smo mislili o njima, ali nekako smo sve hteli da ostane u drvetu, sve da ima taj neki prirodni luk, prirodni stil. Evo sad zavrćem sve to za patos kad je sve poravljeno i sad ću zavrtati gore i za plafon. Bukvalno to više nigde nikada neće ići. Možda možete da vidite, ja sam uveć ovu sliku, ali pošto je snimano iz daleka, eto kako je, tako je. Evo sad radimo i onaj zadnji zid koji će biti kad se ulazi sa ulaznih vrata, taj će zid biti deo od kupatila. Supruga radi taj deo. Ja sam napolju bio, nešto sam sklanjao neke daske, pomerao, više ne znam ni ja da vam kažem. Toliko smo dasaka imali i onih otpadaka malih, sitnih, da sam morao sve da sklonim jednu stranu da ne bi noge slomili. Evo sad dižemo i taj deo. Guramo ga skroz, evo vidite, ulazna vrata su nam tamo gde moja supruga sad stoji. Znači čim se uđe u taj zid će se pogledati i taj zid od kupatila. Napravili smo da bude kupatilo malo veće nego što bi možda neko drugi u svojim brnarama, kolibama, kućicama možda pravio. Želeli smo da budemo komotni. Ne koristimo mi toliko vremena u kupatilu kao niko drugi. Čovek uđe, iskoristi WC, umije se, istušira se i to je to. Ali nekako kad je skučeno imam problem s tim. A i ja i ona. Evo sad to zavrćem sve za ove gredice sa strane, da to sve može biti pričvršćeno i da možemo nastavljati. Ona mi ovde naravno pomaže, drži sve u vinku, ona je sa laser vagom, a ja sam sa šafom i šafcigerom. I udaramo. Evo ona sad gleda i razmišlja da li sam negdje nešto promašio. Ona je moj razum, ona je moj savjet razuma. Naravno, pre nego što završim ovo, ona će to sve pokupiti i očistiti, tako da kad krenemo i kad dođemo sutra da sve bude čisto i da možemo nastaviti sa radom. Ja imam još par šafova da zavrnem i to je to. Evo ovako kako izgleda na kraju. Želim da se zahvalim na vašem gledanju i na vašoj pažnji. I na vašem vremenu, naravno. Ste našli moment da nas pratite i podelite naš video. Do sledećeg puta, doviđenja.